Kiša koja već dva dana pada na teritoriji opštine Grocka izazvala je velike poplave i napravila ogromnu štetu kako stanovnicima najugroženijih područja, tako i putevima i voćnjacima ovog bogatog poljoprivrednog kraja u blizini Dunava. U Begaljinci je na nekoliko mesta praktično nemoguće preći na drugu stranu ulice. Poplavljeni su svi prilazni putevi, kuće i dvorišta, a neravnopravnu bitku sa prirodom ljudi koji ovde žive doživljavaju izrazito bolno i emotivno. Nije im zameriti jer ih je slična nepogoda zadesila i pre desetak dana. Velika muka, u kuću je ponovo ušla drugi put i ušla voda, katastrofa je. Nameštaj, laminati, tepisi, sve je propalo. Mašine, zamrzivači, sve. Garderoba, deče, sve nam je propalo. Sve. Velike su to muke, brate. Velike, strah, šteta, deca, sve to napaćeno i namučeno u vodu. Šta da ti kažem, voda do kolena. Voda sve nosi, čak i pesak taj koji smo stavili kod građana ispred kuća, tako da prosto nam je potrebna pomoć grada i apelujem na grad da što pre uradimo nešto jer ovaj problem zaista sami ne možemo da rešimo ovde. Više od 30 porodica evakuisano je u saradnji sa gradskim štabom za vanredne situacije. Voda je u nekim kućama dostigla visinu od pola metra, a otežavajuća okolnost je što je i prilaz tim kućama i dvorištima otežan. Najteža situacija je u Begaljici, Umčarima i Dražnju, gde je vodeni talas za samo pola sata prekinuo svaku komunikaciju. Pa išla je voda odjednom, znači za dva minuta naišao je veliki talas vode i čovjek je bio na kolima, ja sam pored traktora išao da ga izvučem. Propast. Autobuska linija funkcioniše samo do velike vode, a u pojedinim dvorištima odvija se prava borba za spas stoke iz potopljenih štala. Ljudi ne pamte da je voda tako brzo nadošla i napravila pustoš po selima na samo 30 km južno od Beograda. Evo, kao što vidite, ovo je samo jedna od kritičnih pozicija na teritoriji grada Beograda. Sve naše snage su angažovane, gde je potrebno vršimo evakuaciju, ispumpavamo vodu iz dvorišta. Nadamo se da ova kiša koja je polako jenjava i kao što možete vidjeti, ovde situacija se za malo, ali ipak poboljšava. Sa lokalnom samoupravom, njihovim komunalnim preduzećima radimo na tome da se dovede na kritičnim pozicijama život u normalu. Međutim, ni vremenska prognoza ne ide na ruku meštanima jer se najavljuju nove padavine, a svaka kap kiše već je previše za ove namučene ljude. Čine sve što mogu i gledaju u nebo, jer teško da išta drugo mogu da preduzmu.